Ćao svima i dobrodošli u Skyblock. Skyblock, ne. Ćao svima i dobrodošli u Sky Factory, epizodu 3. Ja sam upravo malo mlatio mobove po nogicama i da odložimo ovo što smo skupili. Kao što vidite, bio sam vredan, protarao sam stack gravela kroz ovaj sieve i taj posao je užasno dosadan. Toliko je dosadan da ne mogu da vam opišem koliko je dosadan, ali ako ste igrali ovo ili igrate ovo, znate i sami koliko je to smoreno, tako da će naš zadatak danas biti da ako ikako možemo automatizujemo ovo. I da naravno iskoristimo što bolje ove metalčiće koje smo dobili, ali pre toga vidi ovo što mi izrasta. Pazite ovo drvo, znači sada se penjem gore da ga umlačujem korak po korak, znači stravično me mrzi. Znam da ima i Stinkers Konstrukta, ona sikira što obara cijelo drvo, samo da li ja mogu da je napravim ovdje, ne mogu, morat ću da mlatim. Treba mi Tool Forge, a ne Tool Station, no, ajde, nije bitno. Da vidimo kako bi mi mogli ovo da automatizujemo, znači imamo dva izbora, možemo da iskoristimo Autonomous Activators, sprava koja emitira igrača i koja može da udara po ovom sivu, trebalo bi mi dva komada ova, ali treba mi Tina 8, znači Tin, da vidimo kako se dobije, koje šanse uopšte da se dobije Tin. Tin se dobije odavde, Powder Tin Dust, kolika je šanse? Evo kad da vidimo, dobijemo iz Dusta, kolika je 13 šanse za aluminijum, 20% šanse za gvožđe, Copper 6, Tin 6% šanse. Ako se ne varam, ista ta verovatnoća je da će od gravela da dobijem Tin, ili tako? Ne, kako sam rekao, idem nazad. Tin, nickel, ne, gold, lead, 3% šans. 6% šans, od gravela 6, jer vidimo od senda. Da li se isplati uopšte da radim to send, pa kažemo desni klik. Da vidimo lead 3, copper 6, 6% šanca, što je jako malo za dobijenje tolike količine tina. Ali imamo sreće drugu varijantu, ovdje postoji autosieve, spravica koja sama istresa ovo, za nju nam treba invar do duše, ali invar se dobija od beše, da, ferrousa, ferrous vam je, mislim da isto što i nikl, ako se ne varam. Sad ćemo da vidimo negdje, to treba da piše nickel, iron, gravel, ne. E, imamo šansu ako napravimo pulverizer da dobijemo 10% šansu da dobijemo. Međutim, i za pulverizer nam treba gomilu kopera. Nećemo ni to. Pa ja mislim da je najbolja varijanta da napravimo ovaj autosieve, tako što ćemo, pa da vidimo ovo što smo dobili. Ovo što smo dobili, treba će nam gvožđe, dobro. Ajde prvo da ovo što smo napravili, da recimo probamo da dupliramo odmah u startu na najjeftiniji mogući način je da napravimo Tinker stopionicu. Napravit ćemo Tinker stopionicu. Zadnje nam treba clay, treba nam sand i treba nam gravela. Pa hajde malo da umlatimo sanda, ajde recimo jedno 20 komada. Vidiš što ovo cool izgleda. Sada kad bi skočio, da bi se polomio kao bi definitivno. Ovo sreće dosta brzo ide. Znači, treba napravimo grout. Grout koji je osnova za Tinker stopionicu ili Tinker smeltery, kako se to kulturno i fino naziva na engleskom, koji je naravno svima nama drugi jezik. Pomešamo sand, gravel i clay. 37, treba mi nešto kleja, ali kleja ću dobiti sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, mislim da će biti dosta, zato što od jednog bloka dusta dobijam 4 kleja, ajde, dust. Super, međutim treba će mi kanta ovdje, da, trebalo bi da punim nekako ove buriće dalje sa vodom, pa imam kantu, super, imam kantu. Dobro, daj vidimo dust, potrpamo lepo u ove buriće sa vodom i dobijemo clay blokove. Zatim to sve lepo uradimo još jedan put. Evo ga, 1, 2. Nadam se će ovo biti dosta. Ne ti, srednji. Vidi ga, rekoh srednji, tako, srednji blok. I ubacimo dust i dobijemo clay. Jej, imam clay.
Imamo glinu, sam mogu da pravim saksije za cveće, sam još kad bi imao cveće, to bi bilo fenomenalno, ali nemamo cveće, da, dobit ćemo i cveće. Clay, clay, clay. Grnčarija. Dobro, i to sad sve lepo pomešamo, napravit ćemo neku mikro, minimalnu topionicu za početak. 48, koliko će to da nam da, nemam pojma. Dobro, to sve fino treba se istopi u pečki, to ne da se istopi, da se ispeče ili skuva, što bi rekao Direwolf. Let's cook some clay. Ajde ovo malo brzo napravim ja još jednu peć, jer imam ja cobblestone, možda više. Imam dva, a treba mi koliko? Tri, mi daju tri slaba. Dobro, tri, ja mislim da treba šest. 4, 5, šta je bre, izgori mi cobblestone, mislim strašno, 5 i 6, nemoj u vatru da ideš, a što ideš u vatru, pa nemoj da ideš u vatru, vidi ga sad u vodu, hvala Bogu, kako mrzim ovo drvo, koliko god da je dobro, toliko je i loše. Dobro, ajmo ovako, znači nećemo jabuku, napravit ćemo još jednu pečkicu. Slab furnace, super. Stavimo od gore, napunimo sa ugljem i stavit ćemo drugu polovinu. Da se to brže ispeče. Evo vidi što je zemlja, čovječ, sad bi imao, sad kad bi imao neko seme, mogu bi da napravim njivu. Mislim da imamo oko 15-20 drča, znači ovo kad sam skontao sa ovim prokletim makazama da mogu ove živice, ovo lišće da pretvaram u drt, to će da mi spasi ono 300 miliona godina vremena. Nestalo. Ajde da bacimo koji sapling, šta fali? I neko ih imam gomil. Što se peče, još će mi se zapali ovo moja platforma. Dobro, dok se to fino peče, a mi ćemo da vidimo šta smo mi lepo dobili od ruda. Imamo gomilu gvožđa. Jel mi treba gvožđa? Imamo nikl, lead, copper, aluminium, gold, silver, tin, nemamo nikl. A dobro, ajde ovako. E sad onaj fazon što sam vam pokazao, znači lepo spojite po 4 komada, pa to kulturno usitnite. Ops. 1, 2, 3, 4, pa to opet usitnimo. I da vidimo koliko ćemo dobijemo. Dobro, možda iz prve ture neće baš dobiti neki bonus veliki, ali... I 14, koliko je bilo? 12 na početku, ne? Cela 3. Sad ovo kad bi stopio peći, naravno dobio bi samo 3 ingota. Da vidimo, powdered ćemo stavimo tu. A ovo ćemo stavimo tu. E tako, sve lijepo raspoređeno. Eto vidite da od 64 protrana gravela dobio sam 3 gvožđa, ali naravno u Tinker stopionici to će bude malo više. Dobro, i treće minus staklo da se ispeče, ali tako? Dobro. Ništa, ajde ja samo da sačekam da se ispeče ovaj ground i mislim dok čekam da ću još malo tamo da nacepim sebi gravela. Pa da vi ne biste gledali mene kako čukam ovaj blokčić, čujemo se za minut. Evo se zove prava vanila automatika, zaglavite kabel od miša nekom sveskom, stavite stari CD player na desni taster i lepo odete da napravite sandvič i kad se vratite, jej, izsivovali smo gomilu nekih resursa. Neverovatno, evo, bez ruku, jedem sandvič. Ništa, da odgledamo miša, pa da vidimo šta smo dobili. Dobio sam platinum, nice, lep drop. Okej, da vidimo jesu nam se, u stvari ispeknu nam se cigli sam već pokupio. Koliko je verovatnoće da mogu da napravim Tinker stopionicu od 48 cigli, ha? Pa, verovatno prilično malo, ali, pa hajde da probamo, ja sam lud, tako da... Why not? Ajde napravimo prvo osnovne delove. Treba nam rezervoar za lavu. Evo ga. Treba nam smelter i kontroler. Dobro. Treba nam... Ej, dobio sam smelter i kreator. Treba nam ovaj drain i trebaju nam tri cigice za onaj, kako se zove, odvod. I koliko ćemo dobiti? Ha, 5 cigli. Jao, 5. Celih 5 cigli.
Da li je neko nekad pokušao da napravi Tinker topionicu 404, a? Jedan, dve. Šta sam sad stavio? A, Drain. Ajde on. E, pokušat ću da napravim Tinker topionicu 404. Mada ne ide ovako. A, bože. Ide ovako. Moramo prvo da... može 2 sa 2, a? Ali bi to bilo dobro da može. Ali ne može garant. 1, 2, 3, 4. Ovdje ću morati da stavim nešto dole. Evo, pesak. Pesak, pa stavimo tu jednu ciglu. Pa stavimo ovdje recimo rezervoar za lavu. Pa zatim ovdje stavimo... Šta stavimo? Smelter i kontroler. Ajde. Ajde. A, moram da se popnem ipak. Nekako da potrošim da to bude s prednje strane. Dobro, drain. I gdje mi je kontroler? Evo, toliko je mračan da se ne vidi. I stavimo, naravno, secret faucet ovdje. E, nemo, koliko mi je ostavio cigli? 1, 2, 3, 4, što mu dođe 12 cigli, što mu dođe 6 grauta. Hajde da napravim ja to časkom. Haha, znači ladno može, Tinker topionica 404, tamo može už i manja, nemam pojma. Uglavnom u ovo, ako, je li neko napravi jednu kocku ti, ne može jedna kocka, u stvari možda i može, stanu sve aparature. Haha, probat ću i to. Možemo da istopimo cijele 4 rude, ovdje treba nam samo još onaj stočić za topljenje i treba sipamo lavu. Moram da ostavim jednu kantu za rezervu, lave bi trebao da imamo u ovom mom boriću. Imam jedan mili bucket lave i ajde da napunimo ponovo odmah sa cobblestonom, znači 4 cobblestona. E, u stvari ne, premestit ću gore ovaj kradibul da bi se brže topio. Ako stavim iznad lave, trebalo bi brže da se topio. Okej, to ćemo da pokušamo, ali za početak ovdje kantica lave. I kantica mi je nestala, sad usput mogu da premestim kradibul, jej. Pošto vidite ima onaj speed je 1 ako je stavite iznad baklje, a ako je stavim iznad lave treba bi da dobijem nešto veći speed. Da, znam, ovo je sad sve šugavo, ali bit će lepše, bit će lepše. Evo ga. I pokušavamo da budemo što efikasniji. Znači 4 cobblestona. Uno, due, tres, ajde, quadro. Super. Da vidimo, 1, 2, 3, 4. Ovo ćete mi dati još jednu kantu lave. Okej, šta smo zaboravili? Topimo clay, topimo clay, topimo, ne clay, nego ovaj, kako se zove. Evo ga, 7 komada, dobili smo casting table i mislim da je to posljednja stvar što nam treba. I sad nam još treba, gdje da te stavim, je li tu? Jeste. I treba nam još šablon da izlijemo ingote, to možemo dobijemo i od cige. Evo ga, uzmemo jedan clay, istopimo ga u ciglju i onda treba da dobijemo samo još leguru, super. Znači, sa što manje resursa, što više toga napraviti. Okej. I treba nam zlato ili aluminijum brass da izlijemo. Da, ja mislim da imam aluminij, evo ga, imam 4 kopera, to je dosta, znam da ide jedan koper ingot i idu 3 ova aluminijuma. Ajmo prvo koper da napravimo, u stvari ajmo sve šta fali. 4, super, evo. 2, a ne, hoću 3. 3, super. Ali nećemo ovo tek tako da upotrebljavamo, znači ovdje sad imamo za tačno 3 aluminijuma i jedan koper, ali ja to hoću još, hoću još, hoću još. 1, 2, 3, što više toga, kasnije to baš i nije toliko bitno, pošto kad sve automatizujemo imat ćemo tonu svega, ali za sada mi svaki ovaj resursčić znači, tako da radimo više posla da dobijemo više resursa. Okej, pa razlupamo ovaj pesak. I šta smo na kraju dobili? 3 aluminijuma. Jedan koper, ali imamo viška, malte ne, pola rude od svakoga, super.
i sad bi ovo trebalo da istopimo, znači 3 aluminijuma i 1 koper, yes! Šta smo rekli, ovaj powder ide ovde, a crushed ide ovde. Cool, da vidimo da li ćemo dobiti aluminijum brass. I da vidimo u stvari kradebu kojom brzinom se topi. Speed 2, evo vidite, duplo, ali duplo brže nego ona prethodna. Šta se tu dešava, šta se dešava, dobro. E, dobio sam i nikla, ja mislim, je li tako? Lead, nikla, da, to mi treba za invar koji će nam trebati sa automatic sieve, mada teško da možemo u ovoj epizodi dođemo do toga. Evo ga, 6 aluminijuma i jeste 8 aluminijum brasa, cool. Yes, evo ga, cast za ingote. Sad mogu sve ovo da uradim i sa ostalima, mada bi ja jako, jako vola da mogu da topim ovo, ha? Nikl. Dobijem pola ingota. Neće. Dobro, sljedeći korak bi bio šta? Sljedeći korak bi bio da vraćamo, pokušamo da dobijemo sikiru. Kako imamo ovog aluminijuma? 7 komada. Viš da sam malo bio štedljiviji sa ovim, možda sam mogao da dobijem. Možda sam mogao da napravim onaj, a ne, nema šanse da napravim tool forčetu, zato mi je još rano. Ajde vidimo što kaže knjižica sa questom, možda me navede šta sad sljedeće da radi, nekako mi mrzi da lupam rude. Make a field of grass 25 blocks away from your base, no. To kaže da napravim polje trave. Pa, zemlje svakako imam. Zemlje imamo priličnu količinu. 28 blokova, ali nemam semenja, ajde pola toga da protresem kroz ovaj... Kroz siv možda dobijem neko seme, a? Da posadimo neku šargarepu ili nešto, jel? Ajde vidimo, navijajte za mene. Ne, samo kamen. Ne, i dalje samo kamen. Sad ono ide kao pauza i posle pola sata. Ne, i dalje samo kamen. Šta sam dobio? Grass seeds. Što si takav bre, pa daj mi nešto čoveč. Ajde. Bidi ga, prokletinja, majke. Evo ga. Sugar cane i carrots. Yes, šargarepicu ćemo da sadimo. Ajde vidimo, možda dobijemo još nešto. Ajde. Daj mi žito, što mi ne da žito? Prokleti siv. E, dobio sam. Ladno. Žito, jej, super, možemo da pravimo njivu, ekstra, e sad samo gdje da je pravim, da se proširim tu negdje, a? Ništa, idem ja da iskopam još malo kamena, pa da napravimo malu, ali lepu njivu. Jao, imam strašnu ideju, pa imam ja, mislim, sav materijal koji mi treba za najbolji ikada cobblestone generator pomoću transfer nodova iz Extra Utilities-a. A ja prvo to da napravim, treba mi ovaj, kako se zove, znači, treba mi slabovi i dva stakla, ajde napravimo to. Mislim da je 6 cobblestone dovoljno za to, je li tako? Jedan mi daje, ja mislim, 3. Evo, ispekao sam nešto stovno, jej. Okej, znači treba mi ovako, 6, treba mi 2 stakla. Da li imamo 2 stakla, naravno da nemamo, ali zato imamo viška ovih ciglji, koje ćemo naravno kasnije da upotrebimo. Dobro, ajmo 2 stakla. Ja to lijepo rasporedim, da me, šta je ovo? A da, moram sam da oborim ovo glupo drvo. E, vidi, ostao mi je jedan tamo zaglavljen. 2, ma, ne mari, ajde. Kad otpadnu, ulovit ću ih već. Dobro, 2 stakla. Znači ovako, staklo i redstone. Ovo će da mi da 8 transfer nodova, koji sami po sebi ne služe ničemu, jer vam treba transfer node. Ustavljena, ovo je transfer pipe. Znači chest, 2 stona i... zato sam se onoliko radao ovom glupom enderpearlu. Dobro, i treba nam chest. Znači za chest idu ovako 2 drveta, to svi znamo. Da sad ja vas kao učim vanilu kako se igra, jel?
Dobro, ender pearl, dva stona, cevčica i dva redstona. Ne, nešto sam pogrešio. Nisam ništa pogrešio. Što sam pogrešio? Da, glupi čest, jao, ladno, nisam video. I napravit ćemo bure iz jaba mode. Jel imamo jabu ovdje uopšte? Trebalo bi da ima, jaba. Imamo jaba, jes, već sam mislio da možda slučajno nema. To su oni burići u koji stane 64 staka itema. Treba će nam još jedan čest. Ja, ovo će biti super, znači ovo će da me reši muke oko građevinskog materijala. Neće mi baš puno pomoći u pravljenju ruda, ali oko materijala za gradnju će mi definitivno pomoći. I ovo sve neće da radi bez još jedne sitnice koja se zove, kako se zove, World Interaction Upgrade. Ovo će omogućiti transfer modu da čopa cobblestone. Zato nam treba pa prilično gvožđa. Ali ja sam onu moju zalihu gvožđa odlučio da upotrebim baš za ovo, mada imam i od mob dropova 3 komada, eto super, znači trebam još 4 gvožđa, jel tako, jej, da bi se neki achievement. Dobro, znači stavimo lepo ovaj pickaxe, stavimo lapis i imamo negdje još lapisa, da pokupimo saplinge, lapisa, nego nisam uzeo, još 3 lapisa i onda ćemo da izlivamo gvožđe. Gvošće, ništa bez gvošća, znači lapis. E sad ćete vidjeti kako ovo lepo radi, znači ovo je super. Ima i u knjizi, mislim, taj zadatak. Evo ga, kliknemo desnim da uzmemo za izlivanje gvožđa. Koliko sam dobio? Wow, 12 ingota, pa to je super, od samo dva staka gravela. Jedna, dve polugice. Tri polugice. I ovo ćemo na automatizujem, sve ćemo na automatizujem, izgradit ćemo sve iz početka i preći ćemo igru, 100%. Znači gledao sam, to sam pričao i prošlu epizodu, da nisam vidio ni jednog balkanskog youtubera da je uzeo i prešao Skyblock. Vi koji ovo gledate, siguran sam da ste ga barem neko prešli, ono, razbili otprilike ovaj mod. Jej, evo ga. Dobro, e sad ovo treba nakačiti ovdje. Kako ćemo to da nakačimo? Pa ovako. Ajde, transferno. Ne tu, ko ti je rekao tu da se zakačiš? Mogu ja to nekako da... Da, zar je bitno ostalo? Ovako, tu ćemo staviti burence s prednje strane. Dobro, i onda ga povežemo sa cevčicom. Dobro, i damo ove World Interaction Upgrade i on će početi da vadi cobblestone, yes! I evo ga, vidite koliko je to brzo, to je nevjerovatno, to je ludilo koliko je brzo, znači obožavam ove transfer nodove. Ne znam da će da puni bure, što neće da puni bure, trebao bi i to da radi. A dobro, nije ni bitno, 1, 2, 3, 4, punit ću ga ja ručno. 1, 2, 3, 4. Sad ću dobijem dve kante lava odavde. Jej, super, napravili smo transfer node koji će da nam obezbedi tonu resursa. Tonu resursa. Dobro, sada da li da pravim nju ili da se dalje bavim sa ovim. Vidimo kako bi napravili sag mila. To ne bi trebalo da je teško. Sag mila, on isto pulverizuje i znam da ima neku šansu. 4 gvožđa, uf, 8 gvožđa. Onda ovih treba 6, to je 12, dobro, gvožđe imamo 12, gvožđe kope, da li da napravim sagmil? Eto vidimo samo da li mogu da dobijem ovaj ferrous dust, da li nam to, ej, grind, dobro, ej, ne, to nam ne znači ništa, da li, ej, ima u sagmilu. Kad pogledam, da li ga mogu dobiti kao ostatak, to me više interesuje, ne mogu. Ne mogu, mogu kad ferrous pulverizujem da imam 5% šanse da dobijem gvožđe. Eto ti ga, znači, ali pulverizer je dobar, on mi daje 10% šanse da dobijem ovaj ferrous. Ali njega da bi napravio, to će biti muka živa, da njega treba tina, jel tako? Da, kopera i ovdje treba 4 tina, a 8 kopera. Pa ne vredi, jedino najveća mi šansa da ga dobijem sivovanim gravela.
A dobro, ajde ba da otkačemo u knjizi da smo uspeli. Cobblestone, evo ga, Automate, Tinker's Tool, Vita Metal, pa to još nemamo. Obsidian, šta da radim s Obsidianom, mogu to da iskoristim nego? Tja, nema, i možemo ovdje napraviti. Build a layer to your island below the island you started. Da napravimo još jedan sloj kamena, ajde da napravimo jedan sloj ispod baze. Tu sam se baš kad sam igrao zadnji put ovaj prokleti skyblock, baš sam se mučio kako da uradim taj zadatak. Mislim, kako sići uopšte dole, kad je dole, pa smrt je dole, jel? Pa ima, opet kažem, zaboravio sam totalno vanila Minecraft fazone, ima dobar stari fazon iz vanila, kako sići ispod kad je ispod ambis. Pa ovako, za ovaj recept će nam trebati, zašto će nam se trebati ovaj klej? Zato što mi treba još jedna kanta, da. Treba mi kanta lave. Ajmo. Ajde da ispunimo i taj zadatak, pošto neću ove dosadne da radim, neću da me gledate kako tu sad još pola sata trese kroz onaj siju, znači napravimo kantu, pa je spalimo, to je skuvamo. Da li mi je dosta jedna? Ja mislim da jeste. Jedno ćemo malo cobblestone da napravimo jednu platformicu, malo onako udaljenu. Pazi, stak već, krat 8 stakova, i ludilo. Ne volim da koristim cobblestone u ovoj varijanti, ali ajde, samo malo, evo, 30 komada, nije strašno. Hoću koristim stone, cobblestone je tako ružan. I to gde? Ede tu negdje. Napravit ćemo malu stazicu. Ovako. Tu će biti jednog dana jedno lepo stepenište koje će da vodi nivo ispod. I sad uradimo sljedeće. Da li je ovo dovoljno? Ja mislim da jeste. Valjda se neću zeznuti, jel? Ajde za svaki slučaj. Evo ovako. Dobro, zatim uzmemo kantu lave i kantu vode i naravno dobrom starom vanila mehanikom ćemo da napravimo silaz na donji sprat. Malo vodice. I malo da odspavamo. Svašta smo napravili u ovoj epizodi, ima toliko posla u ovom Sky Factoryu, prosto te stalno ti tera da nešto ideš napred, stalno ti tera da nešto novo praviš. Okej, pustimo lavu da iscuri. Mislim da je ovo dosta, a? I onda, oh, super, ovo mi baš nije trebalo. Ovo mi nije, ne, požar, ne, izgore, stani, gdje ćeš, bre? Gasimo požar. Gasimo požar. Znači nije ovo baš bio dobar plan. Mislim da će ovo biti dovoljno. Teo sam ovo da uradim. Tako. Ma, prestani da goriš, bre. Jo, gasi se, čoveče. Izgore mi platformu. O, baš. Znači, nisam znao da je ovo zapaljivo na 30 blokova, jebate, evo. E, tako. Mislim da je problem lave rešen. Lada, nisam uspeo. Znači, ubit ću se. Ubit ću se ovdje ko siroče sad. A zašto nije uspalo? A zbog ovih glupih blokova, jao, pa sad ne mogu se tarasim ni obsidijan. E, mislim, stvarno, smotan sam za trojicu. Pa dobro, i što sad pokušat ćemo ponovno. Ajde, može tako. Okej. Ovo ćemo da, da li da uklonimo ovo, a? Ne, još bolje uklonit ćemo ovo.
Nadam se da ovaj put neću spaliti cijelu platformu. Ha, vidio, znači šteta je načinjena. Još je kao da se odaljim, a i udaljio sam se dovoljno. Dobro, dobro. Ispravit ćemo, ali mora biti stepenište do donjeg sprata, mora da bude. Ako se čuje neko užasno zujanje, to je moj kuler, hoće da poludi, hoće da mi kaže idi na spavanje, nemoj više, prestani, vidiš da ti ne ide, ali ne, ja sam uporan. Imam još jednu kantu lave ovdje. Rekoh, a što neće be? Neće da mi da lavu. A, mislim da znam zašto neće. To je kao bug. Sad ako bi ovdje dolio još 3, 4, onda bi mogo da je uzmem. Tako je. To je glupi bug koji smo već vidjeli. I aj sad. Dobro. Malo buđenja. Mislim da je ovo dovoljno. E, to se traži. Super, evo ga, sila znaca, prat niže. I sad sve što treba da radim. Jeste da napravim stepenište oko ovoga. I ako uspijem ikada da uklonim ova dva bloka obsidijana, to će biti ekstra. Dobro ljudi, ajde toliko za ovu epizodu, vremena mi je isteklo, nadam se da mi je bilo interesantno. Komentarišite, pošto sam napravio bilion gluposti, ovdje sigurno sad imate o čemu da pišete. Ništa ljudi, toliko od mene, toliko za ovu epizodu, ćao svima.